Dve osobe poginule su u saobraćajnoj nesreći na putu Zaječar-Negotin, kada su se sudarili putničko vozilo i cisterna koja prevozi tečni naftni gas. Udes se dogodio na izlazu iz Zaječara, a stradali su 21-godišnji NT iz Zaječara i 33-godišnji GM iz sela Vražugrnac. Do nesreće je došlo kada je jedan od momaka ponudio drugom prevoz do kuće posle posla. Naime, prijatelji nastradalog kažu da su njih dvojica bilo na poslu, a kako je GM pobegao autobus, NT je krenuo da ga vozi kući. Iako je cisterna bila prazna, obojica mladića su poginula na mestu. Nastradali NT je kupio automobil pre 2 meseca, imao je iskustva u saobraćaju i uvek je vozio polako. Žrtve su radile u prodavnici bele tehnike. Kako pričaju poznanici na licu mesta, GM živi u Vražugrncu, a rodom je iz Trnavca. U prodavnici bele tehnike počeo da radi pre 20 dana. Iza sebe je ostavio 2 ćerke i sina.